Matija Bećković. Poslednja ljubavna pesma. Gledaj me u oči i samo slušaj. Nemoj da se plašiš mojih reči i čudiš šta govorim, mada znam da tražim nešto što ti nije tražio niko. Ali takvu želju ne može mi ispuniti niko drugi. Usliši, molim ti se ja, smili mi se, da ti budem ništa. Ono što sam ti bio od prvog dana i što si znala da ću biti kad tad. Ako nisam bio oduvek, ne tražim to da bih otišao, nego da bih ostao zauvek. Ništa je večno. Sve drugo je od danas do sutra. Ako je ništa sve, zar je malo biti ništa? To je jedino što nemaš, a da nije mene, ne bi imala nikad. Ili bi imala, ali to ne bi bilo pravo ništa. Niti će iko moći da me zameni ako ne budem ja. To je jedini realan i pošten način da postojimo, kao svoji na svome. Nadam se da ništa ne remeti i ne izneverava tvoje nade. Neko ko ne želi ništa, osim da bude ništa, ali ne bilo čije, nego tvoje ništa. I ne obično ništa, nego ono jedno, jedino, beskrajno i neuništivo, besmrtno i slavno, blaženo i blagosloveno, sušto i trijumfalno, veliko ništa. U pustinji večnosti, bez početka i kraja, koje će sve nadživeti, mada nisam protiv i da budem kakvo bilo, samo da budem ništa. A ti odredi kako ti najviše odgovara. Jer i najmanje ništa ipak je ništa. Pošto niko nikom ne može biti sve, ništa svima preostaje. Da sve namiri i izjednači. I niko ne može da se žali da je mogao imati više i da ima nešto veće i lepše od ništa. Ne tražim da se zavetuješ, zaklinješ i potpisuješ, verujem ti na reč. Ovo je čas da svedemo račune i sve izvedemo na čistac i nazovemo pravim imenom. Meni nije malo da ti budem ništa. Ako sam ništa, nekome koga najviše volim, ništa nije ništa. Ako sam tebi ništa, ništa bi bilo ništa da sam ništa, nekome ko mi nije ništa. Šta je pravednije nego da tebi budem ništa, baš ja. Molim ti se ja, mada ću razumeti, iako nećeš. Više volim i da ne budem ništa tebi, nego sve i svja nekom drugom. Nije važno šta si ti meni. Meni je dovoljno da budem ništa tebi. Koliko god da imaš mesta za ništa, uvijek ima. Izjapi prazno i ne može se popuniti, ma koliko se punilo. Ceo život sam čeznuo da budem neko i nešto. A ništa je najviši položaj koji se može dostići. Ne znam nikoga ko bi zasluživao više od mene da ti bude ništa i tako se spasi. I nestane kao da ga nikad nije bilo. I baš zato nikada ne umire. Raduj se, nevesto, i pomogni da budem ono što sam i kako se osjećam. Kad budem siguran da sam ti ništa, mislit ću samo na tebe i biti u tvoje vlasti i porasti u tvojim očima i sam sebi nešto značiti zato što sam tebi ništa. Tako će se ispuniti sudbina. Nekoga ko ovo ne bi nikad izgovorio, a kamoli molio,
da nije spreman da bude odbijen. I ne bude ni to. Što da se zavaravamo i cijelog života izbegavamo, da se sretnemo sa sobom i suočimo sa istinom šta smo jedno drugom. Dok se to znalo i s tim bilo načisto, živjelo se bezbrižno i smisleno. Znam koliko rizikujem što dovodim do reči ono što se ne govori i ne piše. Ali nema drugog načina da se sve razjasni kako bismo živjeli. Kao da ništa nisam ni pomislio, a kamoli govorio, napisao i potpisao.